шадяри, директор Дарашна предавання кое се одржава поводом обележавања Дана планете Земље у неделю 22. Априла. Причат ћемо о томе како да очувамо нашу планету, причат ћемо о ситуацији у Европи, у Србији, причат ћемо о изазовима за поглавље 27. И на крају ћемо дати неке препоруке шта свако од нас може да учини чак и свог дома да би спасао планету. Србија заиста заостаје за светом и Европом у погледу еколошких стандарда. Имамо веома нагомилани проблема из прошлости које треба да решимо. Такође је присутно велики недостатак инвестиција у ову област и надамо се да ће сад овим акцијама новог uspostavljenog министарства и брзим корацима како напредујемо ка Европи и ово поглавље да добије на значењу и да нађемо једноставно и та средства с помоћ Европске уније и собственим снагама да достигнемо те стандарде макар били 2030. или 2040. али бар да заиста покажемо наш чврстав да једног дана будемо чиста, безбедна и одржива држава. На планете Земље који у неделю 20. стимулише коришћење тих и краве на њиви воешће. Значи, плавање са животном средином, ми у Суботици можемо свог произведеног отпада. А ево, одмах други наслов. Фирме Зарађивач и залажемо се нормално за помажемо да дале користи враћају на пример и реализација у Србији када је питање поглавље 27 енергетике и утицаја енергетског сектора на која нам гарантује права на приступ информацијама. Србија је иначе богата у свом биодиверзитету, једног дана